Bridges i Novak Đoković. Šta kažete, je liče njih dvojica? Isti? A pogledajte ovdje. Jeste vidjeli kako je Nešo bio dobar prošlog utorka? Kad je pričao, ja sam morao da ga pozovem da vidim, Nešo, je ličiš ti stvarno na Novaka Đokovića? Molim. Šta je sočivo, sočivo? Pobedonosni set. Šta kažete, liče, a? Isti, podsjećaju dosta. Nešo, izvini što sam posumnjao uopšte u vašu sličnost. Da li ste spremni da